Radnici javnog komunalnog preduzeća Toplovod ovih dana obavljaju radove na nekoliko lokacija u gradu. Trenutno su aktuelni radovi na saniranju cevovoda u blizini Nisove pumpe. Unazad nekoliko meseci zaista svi zaposleni u UKP Toplovod uz pomoć Elektroprivrede Srbije i to ljudi iz Obilić Kosova, površinskih kopova Obilić Kosova i termoelektrane Kosova i uz pomoć Beogradskih elektrana zaista su obišli gotovo celo konzumno područje. Nekoliko stotina komora, šahti obiđeno i sve ono gde smo vidjeli da su uočeni određeni problemi, tu reagujemo. Ovo je jedno od mesta gde smo uočili da je verovatno zbog uticaja poplave došlo do deformacije ove cevovode na samom ventilu, na prirubnici, čak i puklo kućište ventila i reagujemo. Dakle, sva ova mesta koje možemo ljudskim okom vidjeti, mi reagujemo i ekipe otklanjaju, ne bili spremni da očekali grevnu sezonu. Primarni cevovod je pun i za sada ide bez problema, bez većih gubitaka, tako da za sada su prve prognoze optimističke. Poslovi na zapunjavanju primernog dela toplovoda su završeni. U ponedeljak 25. avgusta počinje punjenje sekundarnih mreža. Dakle, prvih dana krećemo u punjenje onih delova grada koji nisu poplavljeni, dakle, Potića Voće, on je deo Gaja koji nije poplavljen, međutim, odmah iza toga krećemo u punjenje i drugih delova grada. Veliki apel građanima zaista da obezbede svoje kućne instalacije, da ili nabave ventile, da pozovu, pa da naše ekipe to zamene, da svoje režije zamene ventile za koje sumnjaju da su funkcionalni, jer zaista je veliki problem će biti ako budemo mi bili spremni, izvršimo sve remonte za punjavanje sekundarnih mreža kada znamo da je u jednom konzumu 99% kuće imane obezbeđene instalacije. Ne bi želeli da građane naravno ponovo izložimo stresu, da ponovo krene voda u njihove tek osušene objekte, tako da zaista maksimalna odgovornost, interesovanje, pozovite naše službe, naši ljudi ići po terenu obaveštavaće, ali molim vas uradite sve ono što je do vas pre, da bi bezbedno i na vreme zapunili sistem, jer jedna neobezbeđena kuća, jedan neobezbeđeni stan može da dovede do kašnjenja zapunjavanja celog konzumnog područja i da nekoliko stotina ljudi bude bez grejanja blagovremeno zbog ili neodgovornosti, ili nepažnje, ili jednostavno neka ljudi koji nisu tu, pozovu svoje komšije, neka nas pozovu da mi obezbedimo objekat tamo da je to moguće. Dakle, izuzetno je važno da se posvetite svojim kućnim instalacijama. Direktor toplovoda je istakao da je sve što je građeno 30 godina nestalo u jednom danu i da je u ovom trenutku neophodna pomoć građana kako bi grejna sezona počela na vreme.